Ja, vi sjekker. Ja, hei. Det er støy. Nå gleder jeg moskje når vi maler litt. Jeg er stor. Mhm. Hva gjør det? Hei, hei. Ja, hva gjør det? Oj, ty nemáš ty settings, proč mám dojít? Joj. Čekaj, mi otvorí kešku. Sad radí. Ako ima ovaj skin, kao ja njega stavim. On se zove Kor. Šestnaest. Pož ljudje, znači nisam ušao u čemp jer je game glupanski, sad jedan, dao mi CitizX account, hvala vam puno i sad idemo da kolamo. I kasnimo pola sata, jebi ga. Koliko je bilo? Evo me stojke. Joj, head scale. Što je bilo? Ništa. Ajmo koni šta pregim. A? Ajmo koni. Aj. Pa, ja nemam još. Ubit ću ga. Gdje im? Me najbitnije, skači. Idi pre negdje prema tu. Najbitnije da imaš buildove i to su. Da, i nemam auto run, jebem ga. Gdje je to? Auto. Na početku u settingsima. Ide dosta ljudi, aj glej. Ja nisam ni blizu, alo. Ne, vez, ja će da... Jel imam ja to na T? Ne, ne, ovaj lik landa ovdje ništa, ja moram tamo full. Ovdje sam dole. Imam sve za sad, ja mislim. Vidjet ćemo. Pozdrav sve ljudi. Gdje on? Nice. Gdje ove... Šta, šta? Visual sound effects off. Tu sam, ček da gasim pesmu. Evo me. Joj, ne mogu da pick upam weapon! Ču, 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 ču. Ona, šta ima vol? Ok, na početku, na početku. Joj, joj. Skonto? Skonto sam sve, eto. Evo ti ovo, nemoj da piješ ili da. Evo me. Jao! Use. Ništa. Požuri, ja moram da idem na fight. Tu sam. Ajmo. Tu što imaš ima na baču dole i idemo. Jel još nešto da se stavljam? Ajde, idemo. Gde su? Tamo su, dođe.
Ja nemam shielda ništa. Nisi heal? Ja bih ga. Da sam ti bačio bio ovdje. Ja bih ga nisam. Drži ovo. Ajde, da nijem poče. Ovdje ću dobiti. Šta imaš ti? Jednostavno. On ima, joj, pa ja ne mogu da inav... Double Lincoln, triple Lincoln, vani. Gdje se dobiti? Boku mi je, čemo. On je špi jedan, on je špi jedan. Ovo je kod mene ono. Ti ti žilo da skače na tebe. Ubit će me, u mom boksu je. Novi tim, novi tim. Ubio sam jednog iz ovog. Mene će ubit jedan iz ovog. Ovo je špilik. Ne mogu, ne mogu. Sorry. Sad. Ovi se ne fajte, niko ništa ne radi, ne odbro došli. Ja idem. Ovo je jedan game waste, zato što mi nisi poslušao da namestiš prvo settings, jer sam isto to doživio pre neki cash cup i zato sam ti rekao da uradiš prvo. Pa... Jer ovako smo sad wasteli bez veze igra. Ali bili su toki nubovi da smo ih mogli ubiti, ali ajde. A ne možemo, smo čekali pola sata da ih ubiti. Pa jebi ga, ja ne znam, ne znam svojih setting, ne znam svoj setting seto, ne znam šta ima on stavljeno, šta je nemao. Ček. Ne znam, probaj da naučiš. Dole nešto ima. Reset, mouse wheel down, a gdje imaš mouse wheel up? Select building game. Joj, šta imaš ti stavljeno? Ja ne znam šta imam on stavljeno. I njega nema u chatu. Ja ću njega ubiti. Toggle inventory. Da, inventory. Šta još da stavljam? Šta još ja nisam stavio? Pa gledaj koliko ima tih settingsa jedan. Toggle map. Alt. Ne. Toggle map, alt, toggle inav, tab. Šta još, šta još, šta još, šta još? Pink place, middle mouse button. E, sad imam sve. Nešto idemo roki sad. Tu sam, pa kaži mi šta još nisam stavio, aj, šta još nisam stavio, ljudi. Pa ili imaš sve kako ja imam? Ostalo, on off i to. Ja sam malo već. Ljudi, sad svi gle i sad idemo da vidimo, da kvalamo u keška, pa imamo ljudi, gle sad. Aj sad da kvalamo stojke. Gdje je na Tauber, ovo ima najbolji drop. Idem ja ovdje. On je gore uzao čest, neće da dopući na glavu jedan. Da, da. Viš ovo. Ovo ne znam šta je, gledaj, šta imaš to? Ček sad, jedan settings mi fali. Jedan settings. Ima negde neki mouse wheel up koji svičuje nešto, slotove neke glupanske. Jer to ti treba, šta? Ne, pa da to delitam. A to ti je mouse scroll wheel down i up, jebote. Dole ideš ispod buildinga, pa ispod communications, ispod emote, eto ti mist dole.
Slot up, slot down, to deletaš. Ne, joj, šta imaš? Joj, ubit ću se. Nema to, alo. Nije to to. Sad jesne. Ej. Nice, fiksio sam, eto to i to. Je li ima još neko tu? Nema. Ajde, idemo. Dođu backside. Ma gledam da li neko ima kamija, ali nema. Nima, da. Skr. I moramo, pa ne baš polako, ali mora se paziti na moj rodak. Živi dosta ljudi. Ako bude stekao, oni će nas pucio sa svih strana da fajtamo. Da, to znam. Jedne. Pa gde su oni? U ovoj kućici, ne konta. Ne, mogu da budu i gore na planini. Pa nisu. Pa idi gore pa će da viš. Ajde, ja se zipam. Ne, oni nisu osjetili. Ovamo su, ovamo su, dođi. Tu sam, tu sam. Jel si ih vidio? Ne, znam. Levo, evo ga, vidim ga, ovdje. Ja ne vidim koji pravo vidim. Ajmo ga teammate ovdje. Chill. Yeah. Mater malo, teammate ga sami se sad. Da, vidim. Pušio me, I guess. Ne pušio. Vajs, pa pušio me jedan. Na, ja sam dead! Kako ne možeš pomoći? Pa ne mogu, da li sam skoro sam skoro da imam nikad sebe fajtala. Pa ne, mene je obojica fajtala. Sada si ti već na meni. Chillaj tu i onda me diši, što ti kažem. Jaška protiv najboljih kvara, prvi game, pola sata već. Tu.
nemam ni met, ništa, ja idem da... Čekaj, ja ću splašen, pivik. I splašen. Aj, splašen. I uzme na dva. Mi imam sigurno ima još neki splaš. Shotgun. Što kupiš shotgun, ne znam da li ovdje na strike, nema strike. Bukvalno ako sad zajedno da fightamo, dead smo. Idemo na kamen split. Pum. Tamo drug nema. Znam da li imamo samo da... Pa da lutamo, da. Ništa, idemo da vidimo ovaj game, pa vidjet ćemo kako bude s tom. Pa možda bolje da vidimo ovaj sa 10, pa sljedeći opet sa 10. Ili nešto. Pa da. I onda dva save game-a i hvala. Evo ti splashevi ovdje na ovom augu. Ima neki delay kad pick-upujem, šta je ovo? Evo ti ovdje još. Ajdemo sad pokušati. Šta ima kraprika ovaj. Konja, da. Što neće pika? Jel imaš ti još nešto na E? Evo! Evo je. Baš to sam bacio to. Baš laguje ovo. Uvijek ti ovaj lepo. A, dobre. Evo, imam ih u bok tebe, idaj. Pedeset, u mene, bok što mi je, sad! Uvojš mi! Šta je ovo gozd? Mnogo je ljudi živo, znaš, tako da mislim da možemo. Ooooo, pa, on je na meni, what? Gdje si? Tu sam. Krivimo se, kako, 60. Chill. Uvaj, isto ovaj, 100. Čekaj, 100 su, mislim 200 su. Stoji jedan! Novi tim, ali baš daleko. Mislim da tamo ne mi voli jedino. Ovdje. 100. Mislim 80. Uzimaj, holdaj. Halo, stoj. Nije bi da jas. Bolj sam.
dolazim kod tebe. Ja sam vam polako neće hile, da nešto pa ne bih. A sad sam... Nisi. Imam čak nešto sve ima. Ba su nam vejstali svega, dođi, sad zajedno. Ja holdam, imam bolje. Ajde, svi! Pazi, aj ubijem ove. Aj ubij ovog, debijel. Oni se fajtaju. Da, oni se fajtaju. Popaj big ti. Ti će baš ti meni. Spijem big. Znači imaš fight heroje solo, a onaj kristal. Da, znam. I onaj... Tu sam, dođi. Ajuj. Uvajš mi! Obajca vam, da. Teklo odmah. Ček, ovdje. Metal me u onove, što ja gledam. Ček. Ful je u metal, ful su u metalnih volovi. Ovaj jedan je. Ovdje nije. Gori idem. U boksu, dead. Čilaj. Dead je jedan. Novi tim? Ne, ne mislim da ne. Ovdje imaš ovo, ovaj epic og. Je li još neki tim tu iza, da ga ubijemo? Ne, onda da idemo u zonu. Da, zonu. Sad mora tražimo prvo u zonu i sad jebi ga, moramo polako fightamo sa svaki tim. Sad će se da spremati. Da. Pa builduj samo tamo oko sebe. Moramo da fightamo. Pa može prijedit ako želiš. Da, sad još ne smijemo da stanemo sad s fightingom. Evo su ispred mene mi se čini, znaš, u ispred boksu. Tako samo provjerimo ovdje. Nema nikoga. Evo viš tu ima negdje ispred mi se čini neki bokse. Da, ti stavi prije edit, ja ću da spamujem. Da. Stavi ga. Dođi. Ti moraš buildat mi sad do njih. Tu, da, znam. Ajde, odmah, tiži sad! What the fuck? Ispod mosta, neći tu su! Evo bušu. Gdje su? Nije, ok, mislim su nuli stupu, što ono to mi ne odmijenio. Dođi tu. Tamo gore se fajti. Ma, zajebeni. Daj, bacimo third party njima gore. Daj. Odmah se partner zove. Gore. Tamo su, tu je. Čelaj, polako. Dole su išli. Ovdje na meni? Meni je. Dole su tu. Zanimljivi. Pazi, jedni gore. Uskaće mu. Mene je neko hitno 100, ček. Čil. Alo, sjebo se. Samo daj. Au, ja sam sjeban, sad si htio sam tebi. Ma, ovi su najbolji. Ma nisu najbolji. Jesu. Ma nisu. Jesu,
ima ovdje van negdje? Šta je recimo najlošiji taj igra? Ali ovaj je najbolji, već. Bravo, da. Idemo malo mrtvo. Je li ima negdje ven? Ne idemo samo da ga... Alo, alo, uvodi, uvodi! Nemaš met, nemaš met, nemaš met. Moraš odozdo, ajde. Kakvi met smo, ajde. Da. Da. Joj, kad bi ja znao koliko imam met. Uvijek je bio najlošiji, bukvalno. Sad ne smemo da failamo. Nemoj samo da ulaziš u full fight. Baš u bok. Ubit ćemo ih, ali ga. A džaba, ne uđem ja kod ovoga, ali meni drugi ide betonirati, to čega. Jebi. Lajkujte live, ljudi. Jebi ga, nisam mogao ništa tu. Jebo mi materi ovaj skin više. Vidni, onda možemo lagano. Ne, vidni, mi smo preko 50 pena. Pa, baš to. Ovdje, ovdje, ovdje. Kempo je iza. Desno. Ne, mogu ovdje bre. Pazi, u boksu je tu. Da, pazi, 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 pazi. Iza. Pazi, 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 pazi. Neće finiša. Finiša je ovo, iza. Na stepenicu.
boli me, kurac, 12 ti je bio, 29, 3 put sam ga tako jebika, jebe mi se igrao. A koliko mi je smješna igrica, ne možeš ga toga 3 puta 20 jebote, ne možeš. Nije realno. Šta igram onda koji kurac? 10 puta bi trebao mi da ga tagam jebenim shotgunom. Ode kad je game baš smešan, jebi ga. Ja sam ga isto sa onim shotgunom 20-20 pogodio ovog desna. A head je bio. Ok, sad smo, ne smemo da vestamo više nijedan game, sad idemo po unibi na ovom. Sad ne smemo da vestamo. Za koju imaš najbolje? Za ove? Da. Ali oni će uzet će. Jako je će... Ne, uzet će, uzet će! Nemoj tamo! Pa iznad, pa iznad je li. A, nisam znao da i drugi to. Šta ide iz Konija? Što očigledno jedan tim samo ide iz Konija i tato. Digni me za 30 dana. Eto. Dok ti još nisi ušao. Idem da ispuš. Misliš da ih mogu ubiti, kakvi su? Ma ne možeš. Jel te sve hita? Da, najbolje su. Mislim, tako se zakempe, pa ono. Ček. Hajdi. Jel se čuje kad pick-upuješ? Ne kontam. Jel se čuje kad pick-upuješ? A, mini leče. Kako je znao? Nije mogao znati. Lejtoš je novi sjeban. Zato što je bukvalno postalo isti kurac da li ti lejtu ili ne lejtu. Isti igrač ti dolaze, da li ti bio pola sata lejt ili minutu. A? Pa nije isto. Do lejtovanja, ne, postalo je, pa jeste da nismo lejtali ovako bi kontoš igrali full safe, ne bi morali da se triggeramo oko vikijanja, a sad mi vikijamo, forsiramo, razumeš, i onda to ti pravi problem i eto. Pa jeste pa tako, ali mogli smo da ih ubijemo, jebi ga. Ali jebi ga, failali smo da se ne lažemo. Kad smo imali sve, oni su nas ubili. Ma ne može, zašto ti kad imaš sve, ti fajtaš jedan tim i fajtaš dva retarda koja se full box fajta i stavljaju jebenih 25 metalnih bova. Jebi, pa jebi ga, pa jebi ga. Takva je meta, ne može ništa. If you're the game, ti onda izgubiš sve i postavljaju. Idemo ovdje.
jedan dim za 10 km pali 15, ajde da kažem. Ja ću vjerojatno gore na trak. Ajde, kako se ma može, ja idem u ovu kuću. Shit keg, ovdje nema grana. Gdje sam ja? To je kao puta kroz uš, gdje i djeci. Gdje sam, mada? Ne mogu. Halo? Što se dešava? Huh? Meni neće na mišu resetovat building. Wow, ovo je baš zanimljivo. Wow. Landamo onaj safe grade, igramo onaj safe svaki game, sad sam 5 game imamo da igramo onaj safe. Mislim da više igramo. Šta sam ja debil, kjere? Ne kontam te. Bilo je scroll na edit. Pa ne znam ja to, boli me kita. Al... Ne znam gdje se to binduje. Al do sad je bilo top, sad nije htjelo. Sad kao da se je nešto zbagalo. Na F. Aha, na F se to bilo. Pa ne znam, do sad je bilo sve top, sad nije htjelo. Jebi ga. Ovdje. I sad. A do sad je bilo... Ne znam. Aha, sad oči. Wow. Ovo sam ja sjebao negdje. Nešto ja gledam, nešto čudno. Wow! Ajde ljudi, lajkujte, jebote, ne mogu. Ne znam, stoj kalenduj na takva mjesta. Odmah. Zajebam se. Gdje idemo sad? Tu? Ili šta? Daj. Da idemo sani odmah, na početku. Ne. Ima, u stvari može, nema. Ima jedan tim. Dođi. Imamo bolji drop od nje. On ide vamo levo, inače. Otvori taj čet dole. Vajn svi. Va, da. Tu je ispod, ovaj. Ispod negdje će uštati. Dođi. Ne znam gdje će uštati. Aj brzo, samo uzmi ovo i onda idemo dalje. Nije on možda ni. Pa jeste, vidio sam ovo. I možda si ti to gubio, ne znam. Da, mi bi healer samo da bacimo da veći kasnije. Moramo brzo vamo levo, doći tamo levo, lendo 35 ima. Ovdje imaš bača. Ma imam. Ajde, požuri vamo dole, da imamo tamo. Evo ga na meni.
9 belo. Obvijek, kako je belo. Knockan. Evo mu ti već. Evo dvojica tamo dole. Da idemo na te. Da, ajde. Tu. Aha, evo ga, vidiš ga, desno. Moj ima movement, ima lit. I levo što... Aj tamo iza, jebeš njega, dođi. Tamo se fightio. Vidim. Da, full se fightio, idemo vi. Ona je vratno solo, sa ovdje imamo više kill, no? Da, taj lik je solo ovdje. Ovdje ih je više čeviša. Dva solo se. Da, ovo je dva sola. Leć! Bro. Joj, pa gde mi jesi? Chillaj, vajci. Evo tu, on bolj. Ajde sad ono tamo, retardom. Alo, iza! Osim! Wow. Jebem ga usta, ovo bojice. Ja ću joj pušat one. Da, idu za kanal. I jedan je desno od mene. Čilaj. Da, on je baš daleko tamo. Jedan ti je big. Graš. Tek ima shield keg. Da. Popam bi, ček idemo zajedno. O, samo se trebamo. Kad tato će ovaj od ozgo doći vratno na mene? Se nadam. Iza, onaj li. Da, iza je solo. Ne, iza je tu. Evo ga, dropa na mene. Hej, jesi? Tu sam. Ne mogu. Drugi low. Metko. Njega healuje mene, ne. Vidi kod mog luka. Jel' to onaj timet njegov? Da. A on je ovdje, a? Ne, uzat ću, aha. Uzat ću ti ovo. Lada, doleti čet. Ajde, može. Moj sam mu krenio, no. Levo, iza tebe. A, tu? Da. A najlošiji su bili ovi. Thank you.
već 6 kilova. Ja, ovdje brzo i tu traži i ono... Većam. Aha. Samo nemoj, molim te, da uskačemo jedan po jedan. Idemo u bojice zajedno uvijek. Ako idemo jedan po jedan, onda... Če nas svaki debil ubiti. Ovdje je med, dva meda. To je neki shield samo. Ha? Neko ostaje mi samo neki shield, jer ako me taga neko drži. Ima do ove zone, samo ovaj zaslijeći. Jebno. Ovdje imaš med. Imam dva meda. Pa uzmi još ovo. Lagano, do sljedeće lagano dolazimo. Ja medam. Pa eto tu dole sam čuo pump. Pa ja sam čuo, ali ne znam gdje. Ajte na ovu markeru negdje tu. Mo ubivaj, šta? Mislim da su ovdje negdje ispred mene. Ja ih ne vidim, ne čujem. Ajde u zonu samo. Dođi, padamo. Čekam te ovdje. Viš tu, dođi ovdje. Dođi. Moram nešto mesto da napravim. Viš tu? Eto ih tamo, neće vidim. Da. Samo ih ubi i prodam. Gore. Ja ne mogu da bilo. Evo ovo, ovo ćemo ovdje, gledaj ga. Ovo je špilik, ja sam nekog ubio. Imaš ovdje sve, dođi. Alo, jel sam on? Evo ti, što? Daj mi white kill, please. Evo, imam. Dilaj, pušamo, ne mogu da bilo.
Mora da izađemo. Evo, evo, ja sam čuo, ja sam čuo. A, isto. Ček, idem na high. Ovoj drugi. Da, vidio sam, ovo je white. Ne mogu da mu uđem, novi tim mi pomoje. Chillaj, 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 please. Fedest. Moje smo, moje smo. Ovdje je zona, izađi. Ovdje smo zoni. Da, izađi. Ođi. Chill, chill, chill. Samo da stavim u match. Spamujem ih ja odavde. Edi to me dole! Neeeee! 28 sam ga pogodio. Joj, 28 jedan. Izađi tu, izađi tu. Imaš ga pa onda me dimiš. Paš da je sve tvoje, to nije ništa tvoje oko. Ovo je stavit. Dobiš se mac. Uzmi mi gold SMG ako možeš samo. Evo idemo sad, idemo. Ovdje imaš. Ja ne bi sa ti više. Daj stojke, goće. 28 sam mi hitao, ja sam sjebao ovo. Idi full desno, full desno, full desno, idi full desno, idi. Ne mogu tribut, odgore su ljudi. Možeš, ali idi full desno. Oni će ići, neće ostati tamo. Ne, vidiš ih, pa oni su tu. Gledaj se, sad kad će biti sljedeća zona, oni će ići. Aha, aha, aha. Ti samo zabildaj sve da, da se zabilda. I to je to. Zabildaj puno boksova i onda kempuj jednom, nemoj jednom. Eto. Još boksova. Oni su sad čuli, ovdje ti možeš se zipline-o. Ovdje ne mogu da pil, aha. Ja bi još čekao, možda da još podove staviš. Iznad. Ja bih ga sitnilo rebootom. Znači samo leti levo desno i probaj ući do mene. Ne bi trebalo, ovi gore sila fight je tako da mislim. Probat ću, ajde. Ili samo hodi zipline ući kojom box neće da. Da, nešto, fuck. Ne mogu sad gledat u cash gapu sa tijena, postaviš pogledat jednu. Makaću na jednu. Neće, tu sam. A te suđi, vidi. To, to, to. Fiš. E, nice, u zoni smo i sve. Je li ima ovdje nešto? Moramo da ubimo neko. Idem ja ovdje po, po ovaj, kako se zove, po maci. Aj, odemo gore. Ček, ček, ček. Ne mogu samo sve sam čekati. Možda. Da, ubit ću ja već. Ne znam, čekaj, je li ima ovdje nešto? E, dođe, dođe, ima ovdje, ima ovdje, mislim, dođe, dođe. Čekaj, izi, iza, iza ovog. Dođi vamo, dođi vamo. Ovdje su ljudi možda. E, šorke, to. E, idemo tu sad. Uzimaj maci. Je li imaš metkove za šorke? Da.
možemo sad samo da išvekamo neku gdje kretom. A? Možemo da je fajtamo sada, one gore na punini. Da, sad možemo. Ajde, evo ti sad ih ubijemo i vinamo game i imamo 15 kill. Evo ti ovo. Daj mi metkovi za Asur još. Može prijedit ako želiš. Tam pusti ko je. Chill, svi će spamova sad, chill. Build je oko sebe. Pa, on je low! Obojca je low. Ne mogu da bi na main. A ne je realno, bro! Pa, kolo je bilo. 150. Bravo, bravo! Hvala što mi. Meni su nikde bodi u komu. Pazi, došli što. Jel' te tu? Tu! Bro. Ne, šalten. Samo do... I baci medmis, i odmah uhvati shotgun, i poslije baci air i uzmi SMG. Ja te mogu opet dić možda. Pađi oni tu, oni tu, oni tu. Ne, oj! Samo da sam tamo znao kad je tebe noko da je iznad mene i to je to. Hito sam ga 150. Pa, bile su full obojice. Ne mogu ja ništa tu. Onaj tim tamo full spreja. Ja mu uzmem sve i čovjek ostane u mom konu. Nice. I zabode mi 150, naravno. Ja sam ga ubit, ali nisam znao joj šta da izbacim i šta da uzmem. Obojica je bila van, ja ne znam kako... su te ubili. Mislim, znam da je puno likova spamalo, ali ja bih. Pa oni su spamali njega, bio je moj wall, ja sam uzao taj wall, stavio cone, opalio pumpom i onda je editao cone. I onda je on čovjek dao meni 150 i on je tamo time samo... Jeba ga. Ispiran. Nao kako, jebi ga, šta da... Stigam. Ne smiješ da ulećeš ovako, ja mislim. Da idemo malo više na chill. Ja chillujem, pa idem na wallove, mislim, i ti, ali nekako se snađeš u njihovim boksovima. Epika, vidjet ćemo sad. Alo, ja ledam na shotgun. Bravo! Dead jedan. I onaj 1 HP. Nije to. Eko se sipajno ovdje. Pa to je on, to je on. A ne, mislim nije kod mene. Pa ovdje, da.
šta meni ovo... Ne, nemoj tamo na ovih tine samo. Pa nije, tu i taj. A da je mogu. Da, još jedan. A gdje je taj? A gdje je taj lik otišao? Otišao je u njih i sakrio se samo sad negdje. Dođi da otvorimo sve, pa... Uzmi u rukavicu, evo. Dođi vamo. Pa, dođi prvo otvorimo sve, lako će uzmi rukavicu. Pa ne, oni će uzmi. Ma ne, pa uzmi. Če ne mene biti nešto. Da idemo onda pušat, a? Pa mislim da možemo, ja samo da uzmem tu rukavicu. Samo se sve dođe. Idemo na rukavicu. Evo vi za njega, ok? Ili ovo novi tim, nisi ga. 25, 20. Halo! Iza tebe, pazi. Nemoj da uskačeš, ti si u njihovim boksovima. Poniš mi lik. On je bežao od nekog. Nije znam. Jes to posle bežao od nekog. Dođi idu na ono. Da, ište iz ono. A, evo ga! Aj. U bagalu. Al ga nekada ćemo naći u bagalu. Oćemo, hvala. Pa nećemo. Ostani tu, mislim, ostavimo na planini i onda kad dođe, aha, evo ga, tu je nešto upalo. Kaj je plako, kaj je plako. Jeste, tu je. Ja se bacam sada gore. Jedi ovdje. Okej. Ajde da ga ubijemo. Taj ima sve, ja mislim. Isto mene. Da ubije me. Došao. Bildaj se sad ok. Tu imaš piši sve. Odbaciva se lik. Na njemu sam. Neko leti pati. Ovdje, dođi. Gdje stop, nice. Dolećujem na glavu, je to? Da. Bravo. O, uzmi sve. Još. Nemam metkova za SMG. Metko je za SMG, fast. Paj sad, ovdje je negdje, paj. Dole, a? Evo ga. Patio sam. Aha, vidim ga. Vidim ga, gdje? Ovdje je. Evo, tu su, kod kamiona. Tu sam. 150! U kut. What the fuck, kako on mene stavio? U andu sad. Ima shield kaj. Evo ti.
ga tamo, jesi vidio? Ne, ne, gde? Gde? Prati. Vamo. Evo, heavy shield je što ovdje bukvalno, gledaj. Tu sam za sec. Vidi ga. Ej, kada bi me čuo. Da, jednog iz drve, dole. Iza. Novi tim je ovo. Oni su onda jurili njega. Pa bolje da idemo za tim solo sam. Gledaj, dođi. Tu nije zona, ali je bolje, ali se on već basa dole negdje u kurac. Ništa, vraća nas. Ne, on će dić ovdje. Neće, još je full pozadi odšao. Full. Dođi vam. Moramo uzeti. Ili još big tim ovdje? No. Da, imam. Posle ćeš bacit. Kako game-ova mi još imamo? Ovo je sedmi. Znači ovo je još koliko? Tri, ja mislim. Nisam 100%. Mislim da je ovo sedmi ili osmi. Ne, sedmi ili šesti. Znaš šta? Imamo za sve game-ove, tamo. Samo svaki game po 25 po 1 i to je to. Ne smemo sad da failamo, bukvalno ne smemo. Tu su likovi ispred tebe isto, znaš. Evo, evo ga, možda ga bimaš. Nemam ništa. Bime ga samo, vidi kako trči. Aj, bima ga. 30! Ubi ga samo. Teammate moj daleko, ja mislim. One speed je lik. One! Ajmo, stižem. Lik je one. Gdje je lik? Ne! Da. Baci u zonu brzo, bloki njegovog teammatea, od mene. Gdje je njegov teammate? Ne, samo... Ono dođemo u koni zbog healova. To je tamo. Idemo negdje neki SMG. Ovo je game na 70 poena. Dobro. Pa možemo, tek sad su placementi počeli. Džabe da fightamo, bukvalno. Ako nismo 100%. No, fightat ćemo kad možemo. Mislim da. Ne moramo da samo full, ali... Bilo bi lepo kad bi još uzeli 10 kilo sigurno. Da, uzet ću ja ovu snajpicu. Evo ga desno, dvojice. Ništa, nemoj da pucaš. Ne, on hoće da puca. Ja ću da ga pucam, bolj da pucam. Samo da ga uplašim malo. Ma nemoj, već tamo time, ajde ućemo napred. Da, oni će vratno da take je planinu, idem brzo na planinu. Lik je, ima najbolji aim, samo da znaš. Oni su otišli tu tamo. Idu. Mišu baš da vatimo. Evo ti ovdje splašaj gore. Eto. Nini. Aj, splašamo zajedno. Ma ne treba meni, lada. Pa... Ok, kako kažeš. Dođi u 7. Dođi. Pa nije. Nema. Ovo jebao sam u mamicu, ništa. Gde, digli su se iza. Da, znam, ali ne možemo, idem. Da, pa... Čekaj ćemo ih. Da, pa to...
Da možeš nositi možda ovdje. Ništa, aha, to mogu. Evo se vidi tu. Pazi, gleda. Big ovdje, jel možeš da ponesiš? Uzao sam sada. Doći kome, doći kome. Uzao sad još jedan big. Da ćemo tu da se sada? Neće tu doći, ja mislim. Donekli pametni, hoće doći što bi trebalo da tikaju u pedove. Pa to za... Imam film da ne... Ništa ne bilo da i čekaj da. Evo ga, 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 viš? Evo pedove. Da, čekaj još. Dok nisu tu. Kad priđu tu ispred nas. Evo ga viš, jedan je lijevo. Evo ga lijevo, viš? Ja vidim, da ja vidim samo ovo kojeg će sad jumpat na pedi. Evo koji je na pedi. Evo tu jedan, bukvalno tu, glesa, glesa lijevo. Da ga bimamo, tu, stoji. Evo ga vam, evo ga vam, evo ga vam, evo ga vam, vidi, vidi, vidi. Ti bimaj tog druga, koji ćeš reći? Ajajaj. 90 ga pogodim. Idi ti konom, ja idem isto. I onaj builda, nego ti imaju. Tom. 50. Gdje je bio je? Gdje je teammate? Tu, na mostu, ispod mosta. Ja ću ovog da finišem. Evo ga, evo ga. Evo ga. Fight! Uuu, odaj, odaj. Gdje je ovaj lik? Evo ga, evo ga. Daj mi. Dođemo, ovaj full fight. Idem napred, voli me kura, stignem ga. Dam mi svajt. Koji shotgun ima? Ja, zeleni onaj. Ligavi. Ajmo zoom. Možemo svaki kill ovako uzet. Sad će biti ono endgame, imaš ti rukavicu? Ne. Okay, znači sad uskoro će biti onako endgame. Da. I u endgame-u idemo na hajak, jel? Šta ako idemo ovdje iznad i da letimo? Ne. Da bi letio middle. Samo teraj, samo teraj ovako. Znači u endgame-u, čim vidim situaciju, idem i krenkam za hajak, idemo hajak i to je siguran win. Znači 99% winja kad idemo hajak. Pa da. Ako ne ostanemo bez meca, to je to. Ili ćeš ti buildat? Ja ću da ovo ostavim. Ja ću. Okay. Samo teraj, znači možemo da teramo jako. Dođemo. Evo tu da ulaziš, što će te neko sačekat. Dođi. Idemo sami tu. Pa ono, da ne buildamo boksove, samo da sad čekamo ovu zonu da vidim. Jer ovako mi možemo sad da moj build, ono, i prijetamo ove likove ispred, ali da neću. Čekaj sekundu, sam da vidim kako napreduje tabela. To 50, 88, pa jedno. Kaj daći? Kako se ovi bacaju gore samo? Ajde ovako, ajde ovako daći. Evo me, ček sad. Ajde, ajde, ajde. Leti, vidi ga.
Wait, ovi što leti je. No, wait, sad. Bravo. Idemo na teammate-a ovdje, dođe. E. Idemo to, to u nije teammate. Idemo to teammate. O, ju. Bati dole, slajdi. Ja ću, okej, evo. Idemo tamo dole teammate ili šta? Ne. Nisi. Ja sam tu. Da, tamo ti je. Tamo ti neće, hold on. Ja med i sve. Trej. Ja med, djelaj se ti. Najsad trej. Nemoj ti da gledaš, hvala. Ja ću. Ovdje. Prijedi, alo. Alo, ješ čuo? Ne. Šta ne? Na ovo, gledaj. Ovdje, ovdje ću vidim. Ne, ovdje. Sve odmetavam. Nema veze. Evo ga, može. Da ga napravim štom. Evo ga, ovdje, da, aj. Ijem, pre. Aj, pre. Ajde, kubimo neko. Evo ga, spamuju njih. Dole, moj boks. Ubili ga. Alo, još jedan, stojke! Nice, dođi nazad. Ne znaju. Samo idi back. Tu sam, back sam. Full back. Dođi. Ovdje. Šta meni to? Piskam. Ispod, fort, please. Ne, samo skidaj. Tu smo. White je onaj levi. Nice, da. Evo što čak sprašuj. Stavit ćemo možda, ne? Ne. Aj, pratim, mora krenemo. Tu sam. Slajdi samo slovo. Ja služim tebe, samo pazi da te neko ne izbiva. Fak! Tebi? Ništa, ovi iznad mene gledaju. Ništa, vadam. Ček, ja ću zabivat, znam da nas neće dobro jedi. Ovako. Alo, ne smijem pomaći. Ne mogu, spamujem me. Pazi. Dvojci, samo ću. Nice. Nije tvoje. Alo, pazi, ja sam on. Oće loot, aj beži nazad samo, koji kjeme. Ili imaš med? Ne. Ovo je moje sve, by the way. Aj, daj mi je loot, ja mogu? Hodi, možda hoda samo gore nekako. Da. Da, hold on. Ima onaj shotgun, glupanski, pazi, pitat ćete. Da, buču, aj, daj. Jel ima med mist? Ima special. Med mist, aha. Ne, prošli. Jel mi jesam ti? Pazi, ovo, beš tu, idemo u zonu, dođi stojke, dođi. Buildam ovdje. Top position, dođi. Stojke! Aj, dolazim, polako. Ispod! Svi su light. Probaj da ne trpaš toliko, probaj da trpiš malo više. Ma, lagano. Ovdje ispod. Sad ću ovdje. Imamo high. Ovdje high. Ruš ovaj spray.
Ček, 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 ček. Nemo, evo ga, nahavio sam, nahavio sam, nahavio sam. Tri. Spomaj mi, pada. Pada. Ne, ja sam gore, ok? Ja isto. Up, nema ga u boksu. Idem ahead. Idi malo dole, molim. Panikacim, Evo ti, nema, bukvalno, evo ti. Ovo je sve što imam. Ovo je sve što imam. Evo, čekaj, dođi vamo. Evo ti, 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 ja idem dole po loot, ček. Tu sam. Jesmo na haju? Uzo mi je. Nije, ja sam i dalje na haju. Stavljam ga dole. Ovdje kod mene? Dole. Ja sam nula meća na logradu. Baš dole? Da. Ja sam na haju. Ne mogu samo igre haja, no. Najbolji si igrač u gledu. Brz Merkur je. Dropaj tu i isfarmaj tu drvo i onda... Drvo. Čekaj. Samo stairsove up. Još up. Jedan build, to je tu nula. Baci se polako dole. Ne tako, ne da... Stavim se nije, stavim se. Ide. Ok, možda bravo. Sve tu, ne još. Sve su solo su prilike. Da bi imao macu, ubio bih, ali nisam znao gdje će jump. Gdje će nešto. No, ne bitno da oni su više na high i to je on pick. Da. Full je bio fight, je pick. Nisam mogao nešto. Da, vidio sam. Jeez. Jeez. Lajkujte ljudi live, savjetite se. Imam samo na WC ljudi, sub like svi, ajmo svi lajkuti. Je li to tvoje acice? Ne. Thank you.
Ajde, mi jumpamo odmah. Brod je iza nas, tako da će neko nabrać. Evo me. Gde le? Gde jumpamo? Gde? Ja bih ga malo sad skasnio. Da ti nisi još te... Bio sam na WC-u. Kada si ti? Na vezi. Tu. Je li neko landa dao? Da, landa. Ajde, ne smemo sad failat svaki game. Landam tu. Tamo landaju ili šta? Pa landa ih šest, brate. A šta sani? Ne znam, nemoj landaju ovdje, mislim da ovo iza ništa nije konano. Ovamo. Da, ovdje ću. To mi sve djelo javno, samo dođi ovdje. Da, ovdje ću landat leda. Nešto uzmi. I idemo kao tamo. Imam shield tag, popa jedan mini, pa ćemo onda shield tag. Dođemo odmah. Evo. Ovdje ima sve, alo. Da, znam, samo što pre kad bih hranite tamo, sve mi dalje. Dođi ti samo kod mene na shield tag. Ne mogu da nosim sve ovo što ima ovdje. Treba samo se nadamo da tamo niko ne lende. Samo ako to dobro da imamo sve. Pa imamo i ovako sve. A onako ćemo tek imati, gledajte. Dođi, ovdje ćemo to baci. I ovdje imaš... Jel imaš čak splash ove? Da, imam četiri. Evo ti. Aj, sad trči ono. I big. Mako mogu ja i big i ajmo se ono. Sekundi sam da uzmem. Kako nam je to onkom mi chillamo tu. Snimaš ti od healova? Fiše. I mini. Zašto imam 6 minija, 3 biga i 6 plaša. Če mi je sve? Imamo ubojice sve. Ovamo citilom, ovamo. Da, ček. I ovdje nikog nema. Alo, meni neće... Aha, ja nemam binda na to. Nice. Da, nema nikog ovdje, nice. Imamo sve. Ovdje. Joj, nisam uzal ovo. Joj, Citexax, kako nemaš ti to binda na, da bog da izginu. Nema binda na za pecanje. Max 0 watts. Kada dobro? Ajde, dođi vam, ovdje je metal, ali ne mogu da krenem sam nikad. Gdje misliš na ovaj otok ovdje? Da. Ovdje. Da, ajde. Ne, vamo. Aha. Imam najbolje loot na svetu. Nice. Prz Merkuri nam u game off. Najbolje čest nisi uzo. Nisi. Plavi striker imaš. To. Hvala.
Ko nam je u gameu? Ono je Merkur isti koji prosi game. A ko je taj? Ko je taj? Ne znam, to je vidio prosi game. Je li s Fejzom? Na kontom? Je li u Fejzu ili šta na kontom? Ne, ne, u prs. Aha. Ovdje par me mjesto. Još jedan god čest. Kaleš, mogu kaleš. Alo, ima šest čak splashova, da bacim dva shield fisha za šest čak. Da. Ali dva shield fisha. Ma kako je dva shield fisha? Tamo ću uzeti još. 12 splashova. Ići tamo naći. Ti imaš bigove, a? Da, ti bigaš i smiješ šest splasha. Ovdje imaš, ovdje dole ti je metal isto. Ovo ti metal igra tamo kod čak splashova. Ma moraš i metal. A pošla, tamo ću ga uzeti lagano. Ne znam gdje ću uzeti. Big ovdje. No, imaš max. Mhm. E, sad gdje si ti pinao još dva čak splasha ovdje? Ko znam. Ha, pa ja znam. Ovdje negde, da? I ovdje. Ček, čilaj. Jel čilaš? Šta? Ne, bajtio me. Ha, vidim. Joj. Ne znaš ti pričam neke stvari, brate. Ali nije išto. Aha, mene bima. To je samo... Wow. Pa uzimaj damage ako možeš. Šta, kako si ga je dala? Brate, zato što ti kažem, nemoj to da radiš, sačekaj prvo da ovdje budemo. Ne može se splitamo na gluposti zbog splashera. Evo, tu sam. Znam, ali sad je gotovo, sad je... Nije ništa gotovo. I ovdje su došli, a ti nemaš sad kill. A ovdje će uzeti ovdje, pa da. Neću joj ni da fajte, u svom boksu. Pazi, uzimaj ti tamo ispod tebe. Take it, taj stairs. Da, hito me, wow. Ili još bi? Holder. Jel ovo naše, alo? Ovo je metal. Da, moj metal. Hold it, samo sve sada. 23 sam gledao. Jedan se kempa unutra. Ček, ja ću da ga pikam. Kad izleti? Je li idu ili šta na kontu? Ne, jedan se kempa unutra. Chillaj, samo pazi da tebe ne ubije. Ja sam ovdje chill. Mogu mu side jumpat, ali ono. Da, i trebaš to, nisam da smo. Ne mogu sad, sad je zabilo. U kući su, na kući su. Iđu. Na kući je jedan. Čije je raz? Jebem za ovo. Na meni. Sam povak. Sve što su. Da, sam svakali malo. Boksam ja ovdje. Dobro, još jedan. Boksu sam sve. Čiraj sad. Imam samo 200 buda. Wow. Nice. Tu sam. Do sam. Lete Blumi i CCRR. Shiton! Nice, good. Kidre glupe, debilne male, na mene ste krenuli, bre. Blumi i CCRR, shiton. Shiton, bre, shiton, debilčine male. Hvala na srču.
Nice. Imaš rukavice? Ne, ti imaš tamo jednu, ja neću uzeti. Ne, neću ni ja da uzim, moram da uzim. Nek neko samo klipa o slajeva i to je to, taga malo. Ajde, dođi, idemo na ostrovo što pre, to nam treba sad. Kako je lud, ono kad si izbjegao one boksove, ja sam tada izašao iz tih boksova i stavio ispod ove. Da, to sam vidio. I onda bi tebe spreo, ja sam se popeo gore, pumpao ga 80, tu sam u double leg, i opet ga naravno nisam pumpao, nego sam ga 100 tada, znaš. I dao sam 10 gym i ovaj se sada neće pobedio, ono sam mi pošao. A ne znam, pa da bukvalno si ih sam ubio, ja damage-a nisam dao liku. Al, kako se zove, gdje je onaj setting, znaš kad sam u konu bio, i edito, i kako da opet nazad da editam. Čime da ga editaš, levim klikom? Gledaj, slušaj. Desni klik kad imam. Znači, kad sam u konu, kad blame, kad označim gdje hoću da editam, pa onda da resetujem da ne kaže više gdje hoću da editam. Kao a to desni ti je desni klik, šta? Pa da, ali koji settings je to? Znam. Ovdje imaš ovo. Ajde, tam se ovo. Popni gore. Ček, settings, koji settings? Moraš prvo se popneš gore, zato što nam tim ide sljedeđa. Aha, čekaj, tu se. Ja zbog, ako bi znao taj settings, ubio bi. Evo sam tu. Ej, sad, evo ovdje imam dva boksa već. Gdje je taj settings? Ovako. Čekaj samo. Gledaj prvo ti za njih da ga ja nađem. Gledam. Znači kad uđeš u building settings-e. Okej. Imaš dole reset edit i to staviš samo jedno od tada bude klik taj. Reset. Desni klik. Eto je to. Aj sad vidjeti. Da, jeste. Nice. Nice. Ja ću zamijenati još jedan box up. Mislim, dobit ćemo zonu ovdje. Tako da ono. Trebalo bi da dobijemo, da. Ako ne dobijemo, malo smo više fakt. Dobit ćemo. Ne, nemoj konove nikad da staješ. Kad si na high, nemoj. Pa ne, pa ima pod ispred. Ne, gore, iznad nas konove. A to? To što onda... Pa nisam znao da pod ne. To što onda mogu lako nam se popnu u glavu ovako, nemoj. Ali ti to znamo. I ove konove ovdje će osrušiti. Od njih ne vidim kak' je ništa. Da, ovo, brate, pa je loše. Aj, ništa, samo da ćemo, šta? Jedan blok sa ovo. Jesmo u zoni ovdje? Ma ne to, nego nećemo dobiti sljedeću nikako, razumiješ, stvarno. Pa jebi ga što... Čekaj, ne... Aha, kaj. Vidi, isfermaj se dole, pa ću da skontam nešto, vidi. Ne, ne moraš startat, ti je dobro. Čekaj. Evo ti. Imaš sad sve, pa idem ja dole. I stvarno mi se pas da ti neko ne sliku. Da, tu su ljudi! Bukvalno tu, ispod nas. E, ušli su, u kuću. Ušli, jebem ih u usta. Dipali su, čeo? Farmaj malo. Ti budi tamo sa shotgunom, ja ću uzimat mac. Pa jebi ga sad. Ajde ovo. Normalno. Kakak ova zona pula full far, a 99%. A šta ćemo? Stavit ćemo, pogotovo što su nam oni ispod i oni će malo smetati. I evo još jedan team je pekan. Aj, uzimaj malo damage-a, neću biti dosta. Nemam, ja imam SMG, morat ćeš ti da uzimati. Aj. Nemoj ti. Evo ti ih tu, na reci, ali. Okej. Evo ti ih ovdje, vidi moj market tamo.
A bih više, ja plive, plive, vi? Če? Da, vidim. Bajs. Ja ću bimati sad ovog ovdje što se snika nama kao. Lik se ladno snika nama. Ne znam gdje je krenuo, pazite. Oči da bi fightio, gledaj, oni su retardirani, ja ne znam što gdje se rade. Da, baš hoću da bi fightio tebe. KC-et ćete možda. Da, KC-ete, KC-ete! 60! Oooo, ostavim taj high, glupac. Da, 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 dajim, dajim. Ne, neće da mi uzme high, bolim kite, evo ga, jasno, ha. Koji debili. Možda nisu imali damage, pa zato. Ne, nisam dobro kill. Pazi, ne, pazi, stojke. Ne, čučer, čilam, čilam. Stop! Dođi da te čak splashom, dođi kod mene na high. Si mnogo gore. Nisam, dva boksa. Evo me, četiri. Gledaj gdje je zona, idemo full levo ili? Da, moramo. Ajde, baci to još jedan. Čekaj još jedan. Evo su ovi su krenuli, pati. Ajde, damo, damo. Bil, spamujem ih da buildaju. Moram se krenuti. Evo, tu sam. Alo! A, sad smo, pati. Šta mi vam nije jasno? Ništa, dođite meni. Evo, tu sam. Možemo. Daj samo lipušnje, nećemo odmah. Ne, pa ovo nema nigde ovi likovi. Gledaj ih, gledaj ih. Ali znaš šta se vrenesam da im... Kako će oni do zone? Ne znam, dođi, idem. Idem ja, iza ovih bilo. Iza smo. Pa da, hitri me, ajde. Još, a još. Oh! Ovdje ima bilo. Idem boju bilo ima. Ma, niko... Znao sam da ovaj game gotovo više, da ono. Nemoj, majke. Ili igrica, nema smisla igrica, nema smisla, evo. Pa ova zona baš nema smisla. Evo, ej, šta je treba raditi? Oni su sad išli, ja? Nisu. Da. Evo, vidi. Nema smisla igrica. Najlošije igrice, ja ovo pričam s godinama da ovo igrice, jako loše. Jer ti, vodene zone ne mogu da se igraju, jer koja dobije kopno, taj je vino game i to je to. Mnogo je loša igrica, mnogo je loša. Pa da. A mi od onovike zone, mi stanemo u centar i mi ne dobijemo zonu. Ali me kuraz igramo ovo sranje. Znači u centar stanemo one zone i mi ne dobijemo tu zonu. Ovi stoje na haju, samo da znam ko je taj retard, da odem da ga pitam šta radiš retarde, šta radiš? Šta kao ono, umire pa kao ajde, umiremo svi. Ovi vamo čekaju, šta čekaš koji kurac, gdje ćeš da ideš u zonu? Ja ne znam da igram ovu igru slučaj, brate. Pričam o ome, ali kada pominje... Anja, ako si tu, jel sve da kažem za Gasto za priču? Ej, moram da ti se javim za sliku, nego ti da je... Ako je tu Anja da kaže, da vam smijem da kažem šta je bilo za... Thank you.
Znaš kako možemo da kolamo? 20 km. Da, 100%. Ti ide 25 ili? Da. E, 20 km. I mi smo kolili. A koliko misliš da je zapalo? 150. Pa nije ono. Šta nije? Idem ja sad i niko na leda. Pa ćemo posle sve, znaš ću kad izvutam. Šta nije tako, Stojke? Pa nije, pa... 25 i 25 je 50. Da, i plus 10 kilova. Plus 20 kilova, znači padeti 25 kilova. Ovdje imaš rukavice. Pa da, okej, okay, mislim 10 dobit ću. 26. Pa da. Dobit ćemo, ajde. Nije toliko teško da kažemo, ali samo lag da imamo. Mislim. Ali ne, ali ovo su neke stvari koje pa ovo mi idu na kurac u ovoj igrici. Znaš, ovo nije ni prvi ni posljednji put da se ovakve stvari dešavaju. Jer ovakvu zonu, ja sam znao da mi luzemo ovaj game još kad, a kad smo stali tu i kad nismo dobili onu zonu, ja sam znao da mi taj game luzemo. Jer sljedeću šanse da dobijemo su nikakve bile, pa jer da. Mora da ide tamo. I to je to, ti odavde nemaš ništa. Oni je trpio, pa ću mi to da se prvi. Teni glupi. I onda spavljaju, da, pa ne možeš ništa. Nemaš ništa. Pa oni 100% nisu ušli u zonu. Da idemo na sef. Da, da, sad ćemo. Uzmi rukavice. Evo, dođe kviz, neki kviz kaže kako ja treba raskira moju situaciju. Ne, mislim, znam šta sam trebao, ali... Pa šta? Ne, možeš ti to da znaš te. Mi smo trebali tad da uđemo odmah dublje u zonu, ali ne možemo da znaš što je tako da bilo. Znaš što mi bilo? Ne znam čelit kaj bacio. Čelit kaj. Deset mi bi sad chillili kaj što si. Da, ali jebe. Evo, ne može. I da smo imali rukavice opet mi se što je. Pa, možda. Ne, jel on bi nas holdo? Pa ja mislim da ne, ali sve je. On to što bi nas holdo i odmah bi ti diskonekao čim bi ti uhvatio. Sad imamo rukavice, sad imamo kuhaj. 10 km samo, ne smemo samo da luzamo od nekih invacija. Pa nećemo. Sad kad imamo sve... Pa možda dobijem nekih 6 kila do endgame, pa onda još 600 endgame i to je to. I da neko ne uzme high. Dok imamo rukavica, lakše je biti na high, možemo biti baš high. Jel imaš čak slashove? Evo uzmi dva. Ne, imam druga. Pa i ja imam druga. Ma ne, ne možeš tako da ješ mnogo high tog ljudi. Pa možeš, da. Riftaj, idi kao onih tamo kući, vidjet ćeš vamo. Zaparamo metal tamo, ako nema nikog, onda će to dođi. A ja ću ovdje disera malo metala, pa onda idemo kao tamo. Pa dolazim se redi tamo. Koji kući si? Ovi? Da, da, vidi da ima neko. Deba. Deba. Ovaj game bi nam 100% shvatit ću.
big. Mislim da su sada dosta loši playeri. Pa i ja mislim. Zato što smo na 70 pojena. A prošli gdje su bili na 70, ali ono... To je više. Koliko 1500 je više. Da, tako. Bili smo, bili smo top 800, da. Ovaj vinamo sa, ako ovaj vinamo sa 15, onda sljedeći sa 10 i kvala. Bili su svi kod. Ne, ovaj bi mogli vinat sa 16. I onda sljedeći sa 10. Ajde ih bilo. Znači doći ovdje. Neće. Ne, neko drugi njih puca, viš? Ajde, da, da snika moj moćnik. Ajde. Dođi. Ja imam mac. Gde su? Koji? Tamo su na, na rištu. Ha, još jedni? Da, da. Ajde, idem. Dođi. Eto, sad imam decent mac. Ja max, max 2.5. Ja max, max 4. Ali kaže... Mac, mac. Gledaj gdje su. Nema ih, ja sam ne zajebao. Dođemo, dođi desno, dođi desno. Ček, ček, idem ja levo. E, mislim da su odlači desno. Ja mislim. Nema rifta više, tako da ono, da. Da, da, znam da nema. Zona. Pa ovdje ćemo ih vidjeti najbolje, 100%. Top G je roko nam joj game, eto. Top G! Će biti dosta on stekan, to je malo bad. Zoš. Pa lakše je kad je stekan. Nekad nije stekan, onda debili su svi gledaju za hraj. Pa daj, kad je... Šta ti imaš od shielda? Bigove i minije. I sve ga bati. Često je ovdje otvarat mu. A boli me kurac, ja mam. Kako nikog nema baš. Aj sa full far. Da idemo mi... Da. Ja bi nekog ubio, evo, da bi čar stavio. Znam, ja bi bio, ali mislim da ne možda ubijemo nikoga. Ipak mislim da su ovo oni najdecent playeri koji su failali. Ne znam šta ćemo onda s last game, evo te 26 kill bin domacimo ili šta. Neću. Fajteo. Da, tu se fajteo levo, možemo da je... Patim. Mora idemo ovako zbog buša, ali... Ne, sam levo gledao fajte. Ne, ne znam, tu ti sad fajte, stekano će biti. No, gore su se, gore se fajteo na toj planini. Kada će priđemo gore.
Tamo sve ubijemo i imamo mad da zabilamo bazu. Znači, čim se popnemo tu snikamo se, okej? Okay? Tu sam, tu sam. Chill. Novi tim se popnemo. Čekamo da se oni ubiju. Ne, ništa ne radi sad, samo. Ima... Iza tebe! Ili stani u komu neki, nebitni, ne znam kako smo već rompili, ovi nisu bili. Oni su bili levi. Gdje da te dižem? Ma nemoj da me dižem. Nema šansa da se daći. E tu ti je lik odmah. Ovi će ti kempi u moj kartu. Neće. Ok, to su oni. Već je kurat. Kako ti je unutra? Ima ladno i dalje prije, to ne već kurat je bilo. Ma samo kad bi se di kempo, mi se možda... Šta došle da izvuče, ne znam, nećemo kvalati. Am? Nećemo kvalati, šta došle. Pa jebi ga, bolje ide ne kvalom nego da plesemo milionicu. Ma chill, imaš emer. Da, pa a gdje ćete dići? Sam budi u boksu i to je to. Ili ima tamo negde ven? Ima. Gde ima? Ali ti ćeš me rezati u tiltadu ako tekaš kar. Ali ne možeš još da tekaš kar, sam ih pustio nek rade stoći. Beži s njihova sve. Sad je u tiltadu. I nemoj odmah da rezaš, rezaj za nekih 4 sekunde. Ne, sad ću, onda ništa nećemo imati i bit ćemo skafani. Nešto slušaj, ja ću probati da landam, gdje god da landam, poslije vrata neko pucati. Idem tu, u kuću. Ovo, sve imaš ovdje. Mogu ti dati još ovo. Ja sam ti dao. Sad, ako neke ne ubijemo, GG. Idemo ispod ovih opet. Na planinu. Aha. Ima ljudi iza mene, bajde. Okej, možemo ih holdat.
Jer su oni dalje tu? Da, iznad su. Dođemo, idem gore, puni loot. Jel možemo high uzeti? Pa da, mislim, ovdje sam na high. Pa gdje su ovi iza tebe u tiltu? Nije ih bilo. Evo ti ih, levo. Gdje? Gledaj sad, levo, levo, levo. Pa ne vidim. Tu, tu negdje, tamo tako, taj neki angle. Ma nisu tamo, nema šta. Eći, bili su ti. Dođi do on. Evo mat. Kad uđemo u zonu odmah neko gubimo. Evo ga. Nadam da su tu. Uo, 50 white. Da ubijemo te. Ne, tu bemo odmah tim išan. 50 white je li. Sad se heala i odmah. Gdje je moj loot? Uzeti. Idemo, idemo polako. Mi smo dead ako ne idemo. Ja ću slidi se ovako prvi. Slidi se, slidi se. Idemo samo za ovim buildovima i tu je... Gledaj, bije me! Gledaj sad, 3-4 sad! Nisam vidio. Da, ovaj je bio 50 white, ovaj 10. Da. Ajde ubijemo te, jedno. Oš ove da ubijemo, prijedi. Oš? Ajde. Imam prijedi, ajde. Ajde. Da. Ima ovdje, već? Noviti. Pazi ovog solosa. Ovdje ima shotgun i sve. Bacimo da je ovdje. Dođi ovdje u zonu. Jel to ovdje? Jel ovdje ovaj solo? Ne, oni su njegu bili. Kupio su. Ne, what, on je gore, jesu ti stavio metal? Ne. Ukovo me je, da. E, full box imam. Full mom box, sto. Dobre. Jel imaš, koliko imaš bigova? Nula, moraš ti da prašati. Ja ću uzeti pištu, uzme bigo, hoć. Kad ću dozi moje shotgun? Dva kila, još 11. Pratim, moram da mu sad odim na high. Sad? Ok. Samo da stanemo tu. Pazi, nema. To, ajde, idi na njih, imamo high. To sliči da high, samo to je to. Au! Ovo je aimbot, ništa. Odakle sam ovo? Southeast, ili imaš big? Da. Pazi ti one da ne dođe. Ne bilo da sam ovo sad. Ne smemo sad da damage uzme, mislim da nas neko bilo. Dobro velik ide na hard. Pa ne znam, zadnji da je stairs i napravio onako dijelo. Lep kaj. Ovo je izgubljen buraz, to je to. Ovo je. Paš da se gleda neko ne bilo. Hajde još sad. Kako je bok, jer... Dobro. I on ne bude možda biti dobro. On će dobiti ovom tajom. Dođi vamo da ih ovdje spamujemo. Čuj, dropao sam na logram, nemoj. Našto najbilo, najbilo. Tu sam, da uzmem AC. Ne znam da li ima. Nema. Gledaj sad, stojite. Double link dole? Čekaj, gledaj sad. Stavim na drugom high, da bi double link. Da, aha, pa. Trenje ga, Baš ovdje sam ja stavio. Aj, molim.
Chillamo. Nismo dobili, ali jesmo. Slušaj me, ja idem odmah dole, okej? Ja idem sa rukavicom posle. Može, može, može. Nemoj pazit da te ne ubio. Ja ću se. O, te feru mi. Ma da, malo se. Quick si išao. Nemoj da te ubio. Jumpo sam ovima, upacio sam da te ne ubio, ja sam malo da. Tebe sam stojki. Trpaj, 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 trpaj. Ja nemam više metu sam da ostavim. Uživam malo cijelo. Paj, paj, spremaj, imaš neki dig, nešto? Nemam. Kaj, tere, tere. Dođi, dođi. Ti moram da kratim. Dođi. Ovdje, ovdje stojke! Jebi ga. Jesi sa mnom, molim te. Bok sam ovom liku. Nemoj, molim te, dođi. Pa, ja imam se tu. Pa, da, ali ništa nisi kola. Ja nisam znao gdje si pirao. Ne mogu ja nazad da gledam. Ti sam treba da igraš, kom to što ja te pratim. Pa okej, ali vidio si da ne možemo ući bukom u boksu. A ne bi ga. Kako je kval 150, kad ćeš lajvat? Ne znam. Šta meni je ovo? Gdje landamo? Oh.
Hvala, Sara. Jel' ima tamo levo? Ne. Nema. Ajde, da uzmem se ovo. Znam, bot, znam gdje se idem. Ajde dođemo do 120 poena, da neće bit, da neće biti loš placement. Znači, ajde da uzemo... Dođu Sunny odmah. Da pušam ovaj bagl. Sad ćemo vidimo, da, ja bih pušao bagl. Ako imaš sve, ajde, možemo. Da, imam sve. Ajde, idemo. Vidim ih, vidim ih, evo ga tamo. Fajte još i dalje, ajde dođeš. Tu sam. Mislim mu iza leđa. Da, da, ja uskačem u tamo sada. Uskačem. Da, da, jako su low si. A si pored mene? Da, pišiš mi jednom. Gdje su? Negdje su ti. Čekaj. Vani, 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 vani. Samo jumpi, samo jumpi, samo jumpi. Čekaj, pšš. Nije, nije, nije. Još jedan baka. Bati, bati te kek. Slušaj, ako vinamo sa 20, top 200 smo, eto. Da. Da. Ajde onda to. Ali ne moramo puno više, da nam trebamo da što više možemo. Jer ako umremo, onda smo... Svi smo je kupio. Founding station, ja ne znam. Pa imamo sve, mnogo su... Dođi back, dođi back, dođi back. Mi smo uzeli rukavice, a tamo isto ima tim. Evo ga, evo ga, na meni, na meni. Ček. Šta li? Ti zipne još. Aj, čekaj, čekaj. Znači, nemoj diš samo ka meni, oni su ovde. Okej. Dva je, dva puta. Popam big i odbacit ću. On nije, on nije na tebe. Uj, jebo, bomo nisam. 50 dobio.
kopam big. Idem ja na ovog, čekaj. Evo idem. Sam polak, ja ću ga sprejati, on je gore. Ajde, spamuj ga. 17. 29, čekam. E, dolazi, ti mi, tu sam, čekaj. Dead. Idemo, idemo. Chillam. Čekaj. Možemo pušiti, znaš koliko su loši ovi ljudi. Ja bih samo pušao. No bait. Pa šta bude, bude. Znaš što su ovi baš loši. Aj, idemo. Ja nemam ništa mesa. Idemo sleepy. On će prvo da sve malo voda. Barem vodi imam cap, ali nemam ništa cap. Da. Da vidimo. Druga stvar, ovo je wiki game, da znaš, znači još 5 minuta, mnogi će htjeti da nas pušaju i da live ovaj game, razumeš? Okej. Okay. Zato što je wiki game, a mi ne treba da ga lijemo, tako da ono, da znaš. Da, pa da. Sad nije. Ćemo da vinamo taj game, samo da dobijemo što više killova. Ja mislim da nikog nema slipi, ali ajde. Idemo ovdje. Kovo nije ima, ti mi 100%. Misliš da je neko u bušovima ovdje? Tam paci. Paci. Kao da je na meni ima, sve? Ajmo desno, ajmo kad... Ne, tamo nikog nema, 100%. 100% sam da tamo nikog nema. Ali previše buildova ima kad slipio. Pa da, tamo nikog nema. Da, ja mislim da imao slipio. Ja mislim da su ovdje išli kod vena. Ajde. Ako vidiš nekog u slipiju, kaži. Ne, idem kod tebe, ne možeš s splitama. I sad kad krenem da ulaze... Da, ovo vidiš. Boko mi sad treba čekamo da se iznerviraju i pam pam. Da, u ovome su dođe da će batimo u slipiju. Jedan je full boxa na ovoj tamo kući, čekaj. Da, na tojem na markeru. Tu sam za set. Da, drugi su na njima i ono, uzimimo sve konove. Samo polako. Idemo polako, čekamo da mi prvo uđe u fight. I jedan tim je full tamo, brate, ooo. Doći, ja bih čekao ovom bušu ovdje. Pa nemamo, zona. Ja znam, jebeš zonu. Bićemo ovaj sve. Dva minuta. Kako da vidim samo što zrešava. Znači, vama levo tim. Da, vidim. Ovdje tim i tu desno je tim isto. Ajde, idemo na jedne. Ne mrde, čuje se. Ajde, idemo na jedne. Ne, ne mrde, moraš da jedemo, čele. Samo ne mrdejte to. Ovdje ćemo sigurno biti jedan tim. Znači još 5 minuta imaju, razumeš? Oni neće sigurno da stoje tu i da čekaju 5 minuta. Samo polako. Pogotovo taj tamo će... Evo ga, polako kreće, evo ga. Sad samo gledaj, ako nas prođe ovdje tamo, samo će odavde da izađemo i tako bijemo. Levo je išao na benzinsku. Na benzinski obojite. Okay. No. Ujebote. Ne, to je full far libut. Evo ga. Evo ga viš? Gde? Evo, bukvalno tu. Da, tamo sam ga vidio. Sad će desno. Aha, iza. Oni su možda čak iskafani. Možda. Evo ga. Aha. Sad će da dođe. Možda ga, evo će ga pijemo? Ne, nek dođe još malo, nek dođe još malo. Ček. Čekaj. Samo malo pozadi idi. Ej, okej, dosta. Ne mrdi sad. Znači, čim ga sljedeći put vidim, ja bi ga bijemo, okej? Znači, idemo trčati sad odmah. Tri? Ne mrdi. Nekako nemam angle. Evo ga vidimo. Levo. Čekaj. Tri? Zadnjik. Čekaj. Ovo ga možda pampamo sada. Ček, ovog levog, 2, 1, sad! Bravo.
tamo, odmah idi na njega. U, ne, što ima, ne, dolazim. Hoćeš fajtat, ja vam te usta. Jel boksa jeste, kje? U kuću je. Kako je ušao u kuću, pa ovo ne onim. Pađe, pađe, evo godi, evo godi, evo meni. Gore. To. Prešćeve, klejme. Mali. Kako ćemo? Dva. Ima vamo još plaša, ja ću idemo na vama, zbog 2 kila našeg. Da, da, lusim ja već plaša. Ajme, idemo. Ma, najfreak je ono. Ali smo ga bimali. Ma da, ja ne znam, ja ne vjerujem što bi sad djelo. Bukvalno, to je najnebitnija stvar kontra ovaj. To nije ni onaj Mark, to nije ništa kontra ovaj. Kao što si ti kao rekao, ne znam ko sam kupio, tako nešto. Da, da. Kad bi došli do 130, budemo 200. 5 kila, kupu 25 kilova. A? 25 kil bi mi mogli dobiti. Ne, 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 16 kil bi nam treba. Za top 200. Oho, tako. Okej. Okay. To lako. Tako 20, možda 20 kilova. A nam trebaš koliko? 15. Da. I to trebamo što pre da ih pušamo, dođi. Da, čekaj da nas splašam. Sad će oliva. Eto viš dana zbog toga, eto ih tu levo, jesi čuo sam pucanje tu levo, eto ga. Dođi, ajde splašam. Moram jedno splašiti sebe, pošto neću preživjeti. Oćeš. Tamo levo se fajte. Dođi, dođi, ajde, idemo na to, idemo na to. Splašam, splašam. Čekaj, čekaj, ovako, ovako, ovako. Idemo ja na haj. Sad ću još svi da uskaću, samo da dobiju kill. Ne, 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 a može, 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 fajtio si gore, fajtio si gore. Idi haj, idi haj, idi haj, prvo. Ja sam baš na haju. Ja haj sam, čekaj. Ovdje, ovdje, imamo sve! Uvojiš mi, uvojiš mi, uvojiš mi! Alo! Ne, uvojiš mi. Nice. Alo. Hito sam ga, bukvalno na 1 HP, vidio si. Znam, ali njepi ga, ušao si u njih. Da, to da, ali jedan je izletio u mene. A znam, ali, znam, no, ja sam krenuo polako, vol da uzmeš, znači ne želimo mi, oni žura. Da, ja sam uzao Oli, Cone i sve, ali... Oj, ovo je AK. 1 HP mu ostao, bukvalno. Tačno jedan mu ostao. Jebi ga. Ništa, stojke, užaj mi, čujemo se. Čao, čao. Aj, čao. Jebi ga, ljudi, unlucky. E, uđi sad nazad na tvoj akaunt. Citizax, jebi ga, unlucky, ljudi. Joj, kasnili smo ovo, kas... Da smo kasnili, ovo je bilo sjebano. Nema veze, ljudi. Gde se sad izlogujem iz ovog akaunta. Hvala svima za lajkove, ljudi, hvala svima za sabe. Nadam se da će imate... Da ćete imat lep dan, lepo veče. GN, ljudi, uživajte mi i to je to. Aj, z, GN, LKN, SKR.